Na pitanje ko je kraljica jeseni, samo je jedan tačan odgovor. Iako je stigla iz Južne Amerike, potpuno se odomaćila kod nas, pa bundevu danas nazivamo i srpskom bananom. Nažalost, malo je koristimo, iako od nje može gotovo sve da se napravi. Zbog korisnih svojstava, stručnjaci su u dilemi da li je bundeva hrana ili lek. Dokazano je da u našem organizmu popravlja mnoge greške, čak i da je odličan borac protiv celulita. Zašto je ovo voćno povrće prava riznica vitamina i kako je najbolje da je koristimo, to će nam reći naš uvaženi profesor gastroenterolog dr. Vojislav Pežišić. On je i ovog ponedeljka sa nama. Dobro jutro, dobro došli. Good morning, što bi vi rekli. Kako ste? Pleasure. Šta ste vi nama sve ovde doneli? Dobar ste uvod napravili. Dobro. Da li je hrana ili lek? I hrana i lek. Gledajte ovako. Kada pogledamo od bundeve, šta bi jedna domaćica pravila? Od ove bundeve biće potaž za čorbu, za decu odlično. Beta karoten, čim je žuto, beta karoten, antikaroten. Od žute bundeve, od ove ovde? Od ove. Od ove? Da. Od ove. To je potaž. Dobro. Marijana zna dobro što je potaž. A i vi, Filipa, i Karol. Mislim, ja ne prema li jedem. Stvarno? Potaž, apsolutno, da. Od bundeve naročito volim. Svakako, bravo. A ovo ovde je za pečenje i za pite. Dobro. Znači, imamo i dezertno, a i ono što nije dezertno. To je jedna stvar. Žuto, jednako je kod nas u medicinari, kažemo, beta karoten i vitamin C. Zima dolazi, nema sveže voće povrća. Evo je bunde. Beta karoten i vitamin C. I još jedna stvar, molim vas. Bundeva se ne prska. Ona ne ide na tlo da ima fertilizer, znači, đubriva. Idealno je da budu na stajnjaku. Reće jedna gospođa ovdje, kada je, pa to nije idealno. Stajsko đubro je najzdravije đubro. Znači, tu nema hemikalije, jednog molekula šta da uđe. Samo malo oljušti. I to je apsolutno čisto ono što daje priroda. U tome smislu bundeva je izuzetno značajno i voće i povrće. U našim sredinama raste izvanredno dobro. Ali je ne koristimo. Čini nam se da je ne koristimo onoliko koliko bi trebalo. Pa znate šta? Nije pomodarski. Nije pomodarski. Što kaže moj seljac u subotu kad sam išao iz Novog Sada, gdje bolnice za radio, kažu, neće naše seljanke da se peklja nišu s njim. Ali mora da se radi. Bundeva je Boži dar. Za decu idealno. Beta karoten. Znate šta je beta karoten? Znamo šta je beta. Vitamin C. Vitamin E. To su kapitalni antioksidanti koji dolaze u zimsko vrijeme, smo mi bombardovani onim prooksidantnim materijama. A kako najbolje da izvučemo? Da li ovako kao što da se napravi pita ili da zapečemo u reri? Kad su dejstva najljepša, da. Kad je ona najbolja? Za decu je to konkretno. Najbolje je kad se napravi potaž. Dobro. Potaž. A onda je pečena je odlična. A ova pita... Ja savjetujem, lepo je dezertno pojesti sa cimetom, ako je stavio domaćica cimeta, lepo je pojesti. I naravno, posle toga, ono što sam ja vama doneo, popiti bozu. Dobro. Samo pre nego što pređemo na bozu. Marijana ne voli, ja volim. Zašto ne volite Marijana, oprosti? Ne znam, probat ću. Upitim i taste. Neću ni da taste. Hoću da taste. Hoću da taste. Hoću živjeli. Živjeli, hoću da bude lakše vzati. Znate da, to je iz poslatičnice Bombaj. Malo sladije, ili tako? Dobro, ovo je lepa. Molim? E sad probaj drugu. Ali probajte drugu, molim vas. Probajte drugu. E sad imamo ovdje bozu koja je slatka i imamo ovo drugo, kako ste rekli da se zove? To je špricer. Špricer. To je znači 70% limonade, domaće limonade i 30% boza. Pa lepo. Nemam naviku da pijem bozu. Gledajte. Lepa je boza. Ali je slatko, nešto je previše slatko. Ne mora da bude ovoliko slatko. To sam zamerio čovjeku. Jel jeste? Meni je baba pravila bozu koja nije ovoliko slatka. Potpuno su pravili. Stavili su u bozu 20% više šećera. Ne može tako reći. A što? Nemam pojma. Tako sam rekao juče. Možda da bi bilo više pitko, možda zbog toga. Juče sam sračio u 3,5 sasičanice. Zar nije? Pa meni je okej, ja volim slatko, možda zato mi si... Juče sam sračio u 3,5 sasičanice. Ljudi, vre, šta radite, bre, ovo čovječe? Vi probate i onda se posvađate s njima što su to loše napravili i idete u drugu. Moju primjer oni uvažavaju. Se pojavljaju na prvoj televiziji. A, vidite kao što to znači. Izvite, mogu da napravim malo digresiju? Kako da ne? Kao i uvek. U subotu uveče u jednoj seoskoj krčmi,
taj čuni Vlada Burgić, bivšecu, kaže, Vlada, Vojo, zamisli, molite, dolaze bračni par, starije gospodin iz Beograda. Dobar dan i pomozi Bogu. Jeste vi taj jesen, kaže. Imate li hajdučkih ćevapa? Otkud vi znate, kaže, da ovdje ima dobar hajdučkih ćevapa? Čuli smo na prvoj televiziji. A i kunema se Bogom da ne laže. Znamo mi, pa i nama. I onda on čovjek ima pripravljeno, evo kar je gratis. A čuje da ima med, evo vam dve tegle meda. Prema tome, da znate, gledate se, a Vlada se nije obrukao. Pa dobro, dobro. To nam je drago. To je dobro, impakt je dobar, impakt je dobar. Dobro, zašto je sve dobro, Boza? Evo da vam kažem. Ajde. Prvo, B vitamini, nervni sistem, nervni sustav, nervni sustav. B vitamini da rade dobro nervi. To je jedna stvar. Drugo, u Bozi ima kvas. A u kvase su probiotske kvasnice. Probiotske kvasnice. Znači, crevna flora. Znači, imamo dve i vitamin C. Znači, vitamin C, B vitamini i probiotske kvasnice. To je za probavni sistem idealno. Znate šta kažu matore babe moje? Ako dete neće ujutro da jede, popi sine jednu čašu Boze, to ti menja doručak. Vrlo je kalorijski. Kako mi da napravimo Bozu kod kuće, da ne moramo stalno da kupujemo posle stičanice? Odmah kaže, to sam naučio napavit. Ajde. 5 litara vode. Dobro. Evo ja pišem. Odmah pasite ovako dalje. Da se to skuva. Sutra da doneseš. Onda. 500 grama brašna. Kukuruz do brašna. Dobro. 400 grama šećera, belog šećera. To se, mnogo je, Marijana, treba da bude 200, mnogo je, Marijana, mnogo je. Pa ja sad gledam vas, ajde, 400 grama treba. 200. Vi ste digli obrve, vi imate dobre nerve oko kuvanja, imate dobre senzore. Nije koristila botoks, još može da pogleda na mikolicu. Niti treba. Pa i ne treba. Niti je treba. Podigla sam obrve iz razloga što znam da što je slađe, deca će svakako lakše popiti, ali sad koliko je to dobro za njih. Otpuno su pravo. Onda pasuj dalje. To se kuva. Dobro. Doda se malo karameliziranog šećera da... Znači, znači karamelizacija. Znam. Karamelizacija, da on dobije ovu boju i to se kuva. Pa onda se ohladi i stoji nekoliko dana. Najbolja Boza je posle 5. dana. Dobro. Posle 5. dana, ona počinje tada malo, počinje fermentacija. A žuti šećer ne može, strogo beli. Žuti ne može, strogo beli šećer. Ne, isto je, samo treba malo više. Ali, znate šta, ja sam... A onda bolje žuti, žuti je zdraviji šećer. Apsolutno, ja sam rekao primjedbu moju. Ljudi, mnogo stavite, brate. Mnogo, brate, mnogo vraća šećera. Mnogo je slatko. Ona se pravi kalkulaciju, koncentraciju šećera u Bozi. Treba da je duplo manje. Ali, znate šta, nema više one stare gospode bozađija koje to kupuju. Nema, nije pomodarstvo, nije pomodarski, kako ste vi rekli. Ako vi analizirate sastav 100 ml, 200 ml Coca-Cola i Boze, pa ovo je šampion sveta. A kvasac ste zaboravili da kažete, Marijana? Kvasac, za Bozu. Jedno pakovanje kvasac. Ja treba da vas podsjećam s leve strane domaćice, ovo je zapravo, profesore, da treba Filip da pripremi pa da me iznenadi jedno jutro da popijemo zajedno. Ja danas popodne kad sedim kući mešam Bozu i sutra donosim. A čekajte, kvasac, koliko kvasca, Filip? Jedno pakovanje, veliko pakovanje. Ali može jedno pakovanje kvasca u prahu. Ona kesica je, 10 grama. Sve ona zna. Dobro. Sve ona zna. To je i drugo. Pije se posle 5. dana. Dobro, to sam. Posle 5. dana. Onda počinje burnija fermentacija i dobije malo ona kisi, pa smanjuje ovaj sladak. Nama 5 dana to stoji gde? U frižideru? U frižideru. Dobro. Ali može, ako je hladan, špajti u špajzu. A koliko može da stoji onda, Boz? 7 dana. Znači, da napravimo za količine dovoljne za 7 dana. 7 dana, može i 10 dana, slobodno. Ajmo samo da se vratimo na bundevu. Potaž, dakle, kako da znamo koja nam je bundeva za potaž? Rekli ste neka za potaž, neka za ovu pitu. Ovako, Filipe, pošto se bi šmeker, znate. Hvala vam. Što volim kad hoćete da su nam svi gosti takvi, pa da bi nam kraj bio. Ja govorim istinu. Hvala vam. Ja u mojim godinama i životnim iskustvom, ja imam pravo da govorim... Šta god hoćete. Kažu da mene... Pusti, kaže, u bolnici, kaže, pusti profesora, sestre, Periću, nezaglavljen tip, kaže. Nezaglavljen. Ja kažem što jeste, čovječ. Kako da pravimo profesora? Ovako, prvo ćete probati da li je vodena ili nije vodena. Uzmite malo između ruku, pa ćete vidjeti. Ako je vodena, onda je za potaž. Ako je suva, onda je za pečenje.
Možemo da čuknemo onako, da kucnemo sa strane kad kupamo. Uzmete malo kao lubenicu, brate. Ili one se seče na obižu. Uzmite komad, brate. I vidite, ako je ona vodenija, onda je za potaž. Od nje ne može da bude dobra pita. Dobro, profesor. I naravno, mora da bude i cimeta. Dobro. E, ja, još jedna stvar, prosto moja. Sinoć ja prolazim pored kafeterije. Ja se stavljam prekuta kafeterije, ona čuje na kafeteriju Koča kapetana, znate. Dobro. I ja vidim, jel te rekao, da nema tebi slučane kafu sa mlebenom bundevom. Otkud to znate? Pa znam. Znači, postoji i specijalna vrsta kafe sa bundevom mlebenom koja se doda u lato. Kafe lato. Lato, lato. I malo cimeta. Ali ja sam rekao, spremite za ujutru, pola sata može sam da traje. A, dobro. Znači, čim uzmemo tu kafu da je popijemo za pola sata? Znate bo čega, dobijete, puni se, pored kofeina, ti znate, ja obožavam kofein. Kako ne, 17 kafa dnevno, to je stara priča. Pa evo, znate da me čekaju, to si zapio kafu, čekaj mi 3 komada sada, ovako, narečeno. Čekaj mi 3 komada kafe, jedan, drugi, treći. I to gustiram polako. Savršeno. Molim? Uživate. Znači, kafa sa bundevom. I ova kafa, Filip, vi što pijete. Ili ti turska, ili ti domaća. I doneću još jednu kafu i svinite, napravit ću malo digresiju. Kažem ja komu je bili krčmarkimo. Je li rekao bilo, kako ti bre ova kafa, ja mrzim ovaj Grand Bonkan. Dobro da ne reklamiramo. Kako ti je to dobro? Ona kaže, mešam od 3 vrste kafe i ispadne ova. Eto. Ukusa. Treba znati. I profesor, samo za kraj da nam kažete kratko, molim vas, ko bi trebalo da izbegava bundevu? Ukoliko ima problem sa želucem, recimo, ili ne? Bundeva je melem za želudac. Dobro. Bundeva je melem za probavni sustav. Probav. I drugo, reguliše stolicu. Vrlo lepo reguliše stolicu. Dobro, to je isto. Gledajte ovako. Znate koliko ima kalorija od 100 grama bundeve? 20. To je ništa. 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 A opet, nabijena vitaminima. Bundeva je čuda, Bože. Savršeno. Sad ću da pijem ove bozu. Na i Marijanine ću da popijem, ona to ne voli. Piše jedna gledateljka iz Bazela, nemamo više vremena, ali molim vas kratko, pošto je pisala i meni na Instagramu i Filipu na Instagramu. Jes, pisala mi oboma. Kaže, pre mesec dana doktor je rekao da vodu sa česme treba da natočim uveče u bokal da stoji celu noć i da je pijemo preko dana. Tada nije kazao zašto se to radi, pa molim vas u jednoj rečenici samo objasnite zašto je to dobro da odstoji voda. Zašto je dobro da preko noći voda odstoji? Pa znate što da vam kažem, ako ima mikroelemenata, što kaže gledaj, mikrodroplic, oni će se sedimentirati na dnu i mi nećemo uneti. Ali nemoj da piješ do danca. Do danca nemoj da piješ. Znači ono poslednje, ono 2 centima od bokala, to da ne pijemo. To se sedimentira dole i nemoj da ideš kroz. Dobro, pa naravno se po čašu pa popije. Pozdrav za našu gledatelju. Hvala mnogo, profesore. Hvala, profesore. My pleasure. Radujemo se sledećem ponedeljku. My pleasure.